daleko, puno, miklo kraj Save od sela Zrno. Alas se Jakov, taj stari zvao, po njemu narod ime nam dao. Kuće se nižu, poraste selo, pitomo sremsko, večno i smelo. Ovde su ljudi srebačkog kova, žive od zemlje, muke i snova. Valjda će tako biti doveka, snaga sela je u duši čoveka. Ovde sam rođena i ovde živim, selu se svome iskreno divim. Bože, nigde žive duše. Jao, pa tu ste, dobar dan, deca. Dobar dan! Raspust počeo, vi umesto da se igrate, nešto vredno radite. Šta to radite, deca? Ovo je novinarska sekcija napravila, pošto ima dosta znamenitosti i zanimljivih destinacija u Jakovu. Mi smo kao ta sekcija išli i slikali i rešili da zalepimo pano u našoj školi da to vide druga deca. Ono što ja znam, vaše mesto Jakovo pripada najmlađoj opštini Beogradskoj, opštini Surčin. Sam u pravu? Pa i nijesmo baš mi najmlađi. Jakovo postoji još u davno vremena. Ovde je živeo čobanin i ribar Jakov. U davno vremena teren na kome se nalazi današnje naselje većim delom godine je bio pod vodom. Pošto nije bilo nikakvih nasipa, reka Sava je često plavila ovo područje. Ipak, na jednom brdašcetu u kolibi od Trske živeo je čobanin i ribar Jakov. U letnje vreme, kada bi se voda povukla, do Jakova bi dolazili čobani iz obližnjih mesta i pri polasku govoreći, idemo do Jakova. Tako je i celo naselje koje je nastalo i kasnije se proširivalo, dobilo ime Jakova. Evo nam je i direktorka. O, dobar dan. Dobar dan, Zorice. Dobrodošli, Zlato. Hvala. Jeste upoznali decu iz moje škole? Jesam, upoznala ih i mnogo toga već saznala o vaše mesto. Tek ćemo, ja mislim, krenuti u istraživanje. Oni su čuvari tradicije Jakova i rešili su da deo letnjeg raspusta provedu u školi i da što bolje upoznaju okolinu Jakova. I znam da radite radionice pod otvorenim nebom. Predlažem da ovo bude jedna radionica Upoznaj Jakovo pod otvorenim nebom. Divno, zato sam i ovde. Jel može? Može. Hoće neko od vas da predstavi, Zlati, šta sve možemo da vidimo u Jakovu? Ova slika pokazuje manastir Fenek. A ovo je konj iz konjičkog kluba Stremen. Ovo je prizor štale u Bojčinu, u kojoj se drže sad svinje. A sad, ovo je scena u Bojčinu, gde se održava bojčinsko kulturno leto. Mi u našoj školi takođe čuvamo tradiciju kroz pesmu i igru. Hajdemo da pođemo. Hajdemo. Hajdemo. Mi smo trenutno na jednoj probi gde spremamo naše sremačke pesme koje negujemo u školi na slobodnim aktivnostima u horu, koje se inače pevaju u ovom kraju, a one su potrebne i našem KUD-u u kome su deca, većina naše dece uključena. Oni su jako aktivni preko leta, idu na turneje, imaju nastupe, tako da im mi na ovaj način pomažemo i lepo sarađujemo. Dečice, pa da vas čujemo. Ti poteče sada, ove
deca, ovo je stvarno divno zvučalo. Zlato, videli ste kako naše deca lepo pevaju, čuli ste stvari. Štete što niste videli kako lepo igraju, ali mi imamo za vas jedno iznenađenje. Vodimo vas tu u blizini škole, se nalazi i stanuje naša nastavnica Biljana, on imeno prelepo dvorište. Ima dosta lepih dvorišta u Jakovu, ali ovo je jedno od lepših. Vidjet ćete njen bogat biljni životinski svet u tom dvorištu i... Ali idemo, deca? Da, idemo. Hajmo, krenite. Jakovci su inače odlični ekolozi. Primjer jednog takvog dvorišta jeste dvorište gospođe Biljane Jančić, koja je inače profesor u penziji i koautor našeg udžbenika iz biologije za peti razred. Ovo bajkovito dvorište prepuno je lekovitih biljaka, kao što su nana, lavanda i druge biljke. Ovu ekološku čistu sredinu naselile su i sove, gde sad žive i podižu svoje mlade. Ej, dobar dan. Evo, donela sam vam čaj. Ovo je čaj od nane, ledeni čaj i najbolji bi bio za ovo vreme. Hoćemo da probamo? Ajde, dajte čaše da vam sipam, da se malo raskladite. Ovako svoju. Evo, znači ovde je nana u bokalu i od nje smo napravili čaj. Iz ovog dvorišta. Nju ćemo posle da vidimo, kao što ćemo videti i druge biljke koje su lekovite i vidjet ćemo zašto sve služe. Evo, dodajte mi čaše da vam sipam još. Jel vam odgovara? Da li ste se malo osvežili ovim čajem? Jes. Odlično. Onda znači možemo da idemo dalje. Idemo da pogledamo. Idemo, deca. Evo, ovo nas interesuje. Hajde, lepo stanite ovde. I sad ćete da malo oberete svako po jedan list, protrljate i pomirišete. I onda ćete da mi kažete na šta vam ovo miriše. Ko nije dobio? Ne, ja sam dobio. Ovo je limon. Ovo je limon. Ovo miriše na limon. Šta kažete, na šta miriš? Na limon. Na limun, podseća, zove se i limun trava još. Nije nana, ovo je matičnjak. Ili melisa. A šta mislite, zašto se zove matičnjak? Šta je matica, da čujem? Matica je kraljica pčela. Ili kao nešto u košnici, prostorija gde se larve. Da ne kažem porađaju pčel. Ne, gde se čuvaju, jel? Matičnjak se koristi da bi se matica izmamila iz košnice. Da li baš da se izmami? A ste čuli nekad da se pčele, recimo kad ih ima mnogo u košnici, da izlete iz košnice? Da. I onda one pčele koje su na polju treba da nađu novu košnicu. E sad, da bi se uhvatio novi roj, ljudi znaju za ovu biljku, pa je koriste zato da namažu košnicu i da privuku maticu. Zato se ona zove matičnjak još. A inače, ova biljka je i lekovita. Ona se koristi kao sredstvo za smirenje. Znači, dodaje se čajevima koji služe za smirenje. Jedna jako lepa i korisna biljka. Evo, pomirišite još jednom i uverit ćete se koliko lepo miriše ova biljka. Interesuju se na sad ove. Znači, ovde. Po drugi red za mnom. Dođite ovamo. Samo da vam pokažem. Vilin konjic. Pa da, eto tu je vilin konjic. Evo, znači ova koja je već precvetala, evo ovde imamo još jedan cvet. Ova biljka zove se miloduh ili izop i ona je takođe lekovita i ona se koristi kao biljka za recimo razne probleme sa stomakom. Ali je relativno retka biljka, raste na planinama. Znači, ona je sad ovde onako nešto što je treba da sačuva. Ovo je žalfija. Evo, pogledajte, žalfiju ste, pretpostavljam isto da znate, svi možete da posle otkinete list i da pomirišete, da vidite sad kakva je razlika između žalfije i ove
koju smo malo čas pomirisali, one matičnjaka. Ova žalfija ima dlakave listove, a koristi se, ali zna neko zašto se žalfija? Za čajeve protiv grla. Tako, ne protiv grla, nego da kad vas boli grlo ili kad imate probleme sa zubima, jeste. Samo što se čaj od žalfije ne pije, nego se koristi za ispiranje. Tako je. Grgoć, tačno. To je... Ovo? Ovo je jedna interesantna, ali ukrasna biljka. Imamo još jednu koja spada u lekovitu i otrovnu pomalo. Ovo se zove pele. I ova biljka se koristi vrlo često i kao dodatak za neka, kad se prave neka pića. Je, pa nije baš samo koktela, nego za posebne vrste pića, ali mora jako da se vodi računa da se ne koristi mnogo, zato što je otrovna pa može da dođe i do trovanja. Znači ona jeste, biljka koja se koristi, jeste, upotrebljava se, ali mora da se vodi računa da je ne koristimo u velikim količinama. Ova mala biljka ovde koja tek počinje da cveta, evo i nju ćete slobodno, možete da je oberete i da počnete da trljate između prstiju, nije liči. To je biljka koja se zove čubor ili čubrica. Ajde da vidim na šta vas podseća. Origano. Ima, sličan. Na pić. Jeste. Origano. Liči na ono što ste vi navikli. Slobodno protrljajte, evo sad pošto imaš ovu celu, daj nek i drugi protrljaju. Videli smo ovu žalfiju, a evo ovo je jedna retka žalfija koja ima i cvet sad, pa možete da pogledate kao usna ima cvet i ovde sleti insekt ovako. Vrlo je retka. Idemo da pogledamo mentu ili nanu. Idemo tamo. Evo nam je nana, od nje smo pravili čaj, a vi ćete da oberete neki list, da pomirišete i da mi kažete zašto se još koristi pored toga što je lekovita. List protrljajte i pomirišite. Zlato u manastiru Fenek, o kojem smo vam pričali, koji je značajan za naše selo i za našu školu, koja nosi ime Vožd Karađorđe, po Karađorđu koji je ovde boravio. I ovde u manastiru postoji spomen soba posvećena Karađorđu. Lepo. A o tome će nam nešto ispričati Bogdan, koji je i kršten u ovom manastiru, i ispričat će vam nešto lepo o tome. Ajde da uđemo, izvolite. Ajmo. Izvolite. Manastir Fenek zadužbina je Stefan Lazarević i Mati Angelina. Stefan Lazarević, sin kneza Lazara, posle kosovske bitke ratove na strani Turaka, Srbija je bila turski vazal,
tako da je Stefan morao da ratuje u svim ratovima u koje je, da kažem, ratovao car Bajazit, tako da je u jednoj bici spasao život turskom caru Bajazitu, njegovim sinovima, na dar od njega zbog toga dobio mošti Svete Petke Srpske, koje su tada i dan danas jako poštovane srpskom rodu. On je odlučio da prebaci prestonicu grad Beograd, da ode u selo Jakovo da podigne, da izgradi manastir i poseti ga Svete Petke. On je to i uradio i onda je preno iz crkve Lazarice, iz Kruševca, mošti Svete Petke u kojoj se nalazile i donuo ovaj manastir. Mošti Svete Petke su ovde bile svega par godina, jer je on sazidao crkvu Ružicu na Kalemegdanu i onda je tamo prebacio mošti Svete Petke, a ovde kod nas ostao samo delić ruke koji se može ovde videti, delić ruke koje, da kažem, iz tog perioda i čuva se kao velika svetinja ovog manastira. Mošti Svete Petke na Kalemegdana su bile svega par godina i Turci su osvojili Kalemegdan, a onda Turci te mošti što su zarobili zajedno s Kalemegdanom prodali su rumunskom kralju Jovanu Asenu, a Jovan Asen, njihov kralj, je prebacio mošti Svete Petke u grad Jaši u Rumuniji gde se do dan danas nalaze. Prvobitni naziv ovog manastira je manastir Svete Petke, kom je posvećen. A reč Fenek, to je nametnuto ime dok smo bili pod Ustrugarima, jer oni su se rugali Srbima raznim pogrdnim imenima i prezimenima, tako su se rugali svetinjama i onda su to učinili s ovim manastirom, promenivši ime sa manastir Svete Petke u reč Fenek, što znači, da kažem, to je mađarskog porekla reč i pogrdnog naziva, značenja je, i to znači otprilike dno. To je bilo, da kažem, u pokušaju da se promeni naziv u prvobitni manastir Svete Petke, ali pošto je hram pod zadom za zaštitu spomenika, to nisu dozvolili, tako da je ostao sad u narodu poznat kao i manastir Fenek. Ikonostas, koji se iza mene nalazi isto iz 18. veka, urađen u baroknom stilu. Jedino ove prve četiri ikone su naknadno urađene, jer su one bile oštećene posle, da kažem, okupacije Ostrugara, kad su se povlačili Srbije, oni su izboli bajonetima te ikone i zapalili na sredini vatru u nameri da zapale ceo ikonostas, ali čudom Božijem vatra se zaustavila, ali su te četiri ikone oštećene. Tako da su one, ne znam tačno koje godine, u 20. veku naslikane i što je čudno, ikonostas je u baroknom stilu, a te četiri ikone su u vizantijskom stilu, tako da je sad ovo mešajna barokno-vizantijskog stila. Od osnivanja ovo je muški manastir, ovde borave i mole se monasi. Jedino u periodu ratova postaje ženski manastir iz praktičnog razloga, jer su obično monahe odvodili u logor i gubio im se svaki trag, jer su ih odmah ubijali, tako da ne bi zapustila svetinja, obično su dolazile majke i sestre tih monaha, zamonašivale se i čuvale svetinju. A eto, pošto je naš brat Bogdan, tu iz sela Jakova ide, da kažem, u školu koja je posveđena našem velikom heroju, poždu Karađorđu, pa bi on mogao nešto da ispriča tome, da to prepustim njemu. Hvala. Posle propasti prvog srpskog ustanka 1813. godine, vožd Karađorđe je došao ovdje i boravio sa svojim sinom Aleksom mjesec dana. Austrijski car dolazio je ovdje da, sa njim, da se dogovara da ratuje sa njim, ali vožd Karađorđe nije hteo da ratuje. Pošto nije hteo da prihvati to, on je otišao u Rusiju. Ovdje se isto u Feneku nalazi i njegova spomen soba gdje on boravio. I Mogli bi da odemo tamo. Ali da prije nego što odemo, eto da vas pita nešto kad smo već u crkvi, da popričamo malo veri, ja pretpostavljam sad sve škole imaju veronauku, pa eto nešto da popričamo veri, ili da kažem redi kad smo već u manastiru. Jedno da kažem jednostavno pitanje, ali mnogi ne znaju to. Evo, slušajte ovako dobro. Koliko je potrebno čovjeku da bi se pravilno prekrstio? 5 prstiju. Zašto 5? Pa, otac... Šta označavaju prva 3 prsta koje sklopamo? Oca, Sina i Svetoga Duha, to sve zajedno čini jednog Boga. Kad skupimo celinu, znači spojedemo veru jednog Boga. Da. A šta ovaj mali domali znači? Mali i domali znači Gospodovu, sad da je bio... Čovečansku prirodu. Čovečansku i božansku prirodu. Znači nije bio ni čovek, ani Bog, nego Bogo čovek. U isto vreme. Znači sa 3 prsta spojedamo veru u Svetu Trojicu, Boga koga ispovedamo, a sad malim i domalim ispovedamo veru Sina Božih.
I da bi se, kako krećemo se krstimo? Krećemo od čela do pupka, od ramena do ramena. E, bitno je da se prekrstimo tako, od ramena do ramena, jer samim tim mi pokazujemo da verujemo u raspetoga Hrista, koji je zbog nas raspet da bi nas spasao. Jer mi kad umremo, to jest, da li mi verovali u Boga ili ne verovali pre ili kasnije, mi kad umremo svima je zagarantovan život večer. To nema da se brine. Ali pitanje je gde ćemo, da li ćemo da odemo u raj ili pakao, to sve zavisi od nas. Znači, kako se potrudimo u ovom životu. Jel, treba se truditi, a Bog nam dao tu slobodu da možemo da radimo šta hoćemo, ali ne možemo dok hoćemo. Tako se potrudimo da služimo Bogu, jel tek onda, da kažem, i dobija život neki smisao, ako čovjek luta dok jednostavno ne upozna Boga, ako se to desi nekada. Jel ovdje mi u manastiru, da kažem, što živimo, trudimo se da kažem, život monaha je da se ugledaju na anđele. Zašto monasi moraju da budu obučeni u crno? Monasi se oblaču u crnu odeždu, zato u podrasnik, iz razloga tog što pokazuju time žalost za svetom. Ali ne to što su napustili svet da žale za svetom, nego žale za svet koji, da kažem, ne služi Bogu. Jer, da kažem, ljudima u svetu, mirjanima su uzor monasi, a monasima su uzor anđeli. Tako da je to sve jedna celina, svima nama je, da kažem, uzor Gospod Isus Hristos koji došao u svet da nas spasi, pokazano kako da živimo Bogu ugodno. Thank you.